Poštovani građani Republike Srbije, želim da vas izvestim nekim veoma važnim informacijama koje menjaju svakodnevni život svakog od nas, ali vraćaju poverenje u našu zemlju, u našu državu. Nakon što smo posredstvom Evropola, koristeći službene, zvanične videove komunikacije između policija, dobili informaciju 14. januara pod oznakom Hitno, informaciju koju smo dobili od pripadnika policije jedne zemlje, članice Evropske unije. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije je zvanično obavešteno o postojanju operativnih informacija, o postojanju i uspostavljanju organizovane kriminalne grupe, sačinjene od državljana različitih zemalja, koja za svoj cilj ima ubistvo, atentat na predsednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića. Nakon što smo se u više ekspertskih nivoa uverili u kvalitet i vrednost dobijene informacije, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Bezbednostno-informativne agencije, zajedno sa predstavnicama Evropola, kao i partnerskih službi od kojih smo informaciju i dobili, pokrenuli smo opsežnu akciju na utvrđivanje identiteta svih pripadnika ove zločinačke organizacije, koja za svoj cilj ima ubistvo predsednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića. Na čelu ove kriminalne organizacije nalazi se crnogorski državljanin Radoje Zvicer, za kim je Srbija već raspisala poternicu, organizator, jedan od vođa Kavačkog klana, odgovoran za šverc i ilegalnu prodaju narkotika, ali i organizaciju i naručivanje više ubistava koje su počinjene na teritoriji Republike Srbije, Crne Gore, ali i drugih zemalja. Da li je Radoje Zvicer ovu grupu, ovu zločinačku organizaciju okupio i organizovao da bi ubili predsednika Aleksandra Vučića po sobstvenom nahođenju ili zato što je dobio naređenje od svog političkog šefa, od svog političkog vođe, ostaje na istrazi da utvrdi. Ali do tada, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i Bezbednostne informativne agencije o svakom saznanju do koga budu došli operativnim radom obaveštavaće tužilaštvo za organizovani kriminal. Ali isto tako, u saradnji sa predstavnicima vojno-obaveštenih struktura, učinit će sve da se naš ustavni poredak sačuva, da se naš svakodnevni način života, naš mir i stabilnost sačuva, ali da se sačuva i bezbednost i život predsednika Aleksandra Vučića. Živa Srbija. Da li je Radoje Zvicer ovu grupu, ovu zločinačku organizaciju okupio, organizovao da bi ubili predsednika Aleksandra Vučića po sobstvenom nahođenju ili zato što je dobio naređenje od svog političkog šefa, od svog političkog vođe, ostaje na istrazi da utvrdi. Ali do tada, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i Bezbednostne informativne agencije o svakom saznanju do koga budu došli operativnim radom, obaveštavaće tužilaštvo za organizovani kriminal. Ali isto tako, u saradnji sa predstavnicima vojno-obaveštenih struktura, učinit će sve da se naš ustavni poredak sačuva, da se naš svakodnevni način života, naš mir i stabilnost sačuva, ali i da se sačuva i bezbednost i život predsednika Aleksandra Vučića. Živa Srbija.